Dobar dan, dragi moji gledoci. Evo nas u mojej emisiji Vizionarsko vreme sa Marinom Tomašević. Kao što i sami znate, verni moji pratioci i gledoci, i vi koji me pratite, vi koji jedva čekate da nešto novo čujete u mojej emisiji, mi se nalazimo, kao što i sami znate, u hotelu Lux Garni. Slavija, nasem od pratu na terasi, da kažemo, evo, kao što vidite i sami, restorana Panorama. A i ovim putem pozdravljamo direktore, upravnike, recepcionare, šefove obezbeđenja šefa i sve, da kažemo, koji su ovde zaposleni, od konobara i jednog divnog osoblja, da im želim puno sreće, zdravlja, uspeha i beričeta u radu ovde u Staroj Slaviji, da kažemo, i Slavija Garni Lux. A takođe, videli ste čak i kroz mojih par emisija unazad, imaju, da kažemo, prelepe sobe, kako u Staroj Slaviji gde sam ja, tako i u Luxu takođe, nekog, da kažemo, novijeg datuma, sobe su prelepe, što možete i to da pogledate. U mojej emisiji, čak što više, i na njihovoj Facebook stranici, na njihovom Instagramu, ja ću vam biti veoma ja zahvalna. Takođe, vi ste me stalno i pitali kako je, kao što znate, da je lepo. I evo, tu smo već niz, da kažemo, ja sam ovde koliko već 2,5 godine, znate i sami, sve pohvale, sve desetke, kada su oni u pitanju. A ovim putem, ja sam i bila, da kažemo, na ostrogu Slavom i Milost, sad ovaj vikend, moram da pozdravim predivno Rajku, sa suvenirima, da kažemo, ispod ostroga, to je nekih, da kažemo, 500 metara, Donjeg manastira Ostrog, gde možete isto posetiti njen restoran koji je, da kažemo, predivan, a iste suveniri su, ja sam dosta toga i kupila i Rajka je poklonila i ovim putem je puno pozdravljam, jesu jako divni. Također mogu da kažem da sa ovaj period koji pratimo, kako u Crnoj Gori, kako ovde kod nas u Srbiji, kako u svetu, imamo, da kažemo, evo i samih tih, ovih dana, da kažemo, kontuirane zemljotrese, što znate i sami, nisu, Bogu hvala, da kažemo, baš toliko opasni, ali smo baš imali tog dana i mi kad smo bili tamo, ali je bio blaži petak na subotu. Također, to se dalje nastavlja, imamo jako napete aspekte na nebu, imamo jako napetu situaciju sa datumom današnjim, 10. julom, 12. julom, a ovim putem pozdravljam Petrovdan svima vama, vernim pratiocima, vi koji slavite ili vi čak što više koji ste se danas i pričestili, verni hrišćani moji. A također svim vjeroispovestima čestitam naredni period, napredak, zdravlje, ljubavi i svega onoga što je mi jako potrebno u današnjim teškim, da kažemo, vremenima. Ja sam se pomolila za sve moje drage da ih Bog zaštiti od svakog zla, pa i mene također i moju porodicu, od svakog napada, svakog, da kažemo, svake nevolje, svake nesreće, da se zaštitimo ovim teškim, da kažemo, vremenima, jer nam je duhovnost jako bitna i jako važna. Mi imamo smenu planetarnu, kao što znate i sami, imamo ulazak, imali smo već, da kažemo, sa 11. 10. imali smo ulazak Merkura u znaku Lava, što znate i sami da Merkur je govor, reč, pisana stvar, komunikacija, telefonska, SMS, kompjuteri, inače to je negde sa Uranom u znaku Bika u kvadraturi. Znači, moram da kažem da imamo jako tešku nedelju ili teške zapravo dve nedelje, bukvalno do Ognjene Marije, znači do 30. jula imamo i teške aspekte na nebu, jer imamo Marsa u Devici, kome to nije mesto. Ja ga lično ne volim, kao neko koji je profesionalac i koji se razume u tu, da kažemo, kompletnu materiju, u te situacije Mars u Devici zapravo zaista nije dobar i smetaće apsolutno jedan period svima nama. Ovde nema potrebe izdvajati generacije jer taj Mars je napadnut od strane Saturna u znaku Riba, od strane Neptuna u znaku Riba i naravno da će smetati kad je energija u pitanju. Manjak energije je evidentan kod ovnova, vodolija, rakova, lavova, devica. Device, kogod da će imati taj naboj, pitanje je da li ćete moći to da
ispratite u nekom, da kažemo, kontinuitetu. Mars u devici voli da se svađa, voli da zabade nos gde mu nije mesto, to je skoncentrisanje na saobraćaj, tako da u narednom periodu imamo i te kako problematičnu situaciju kad je saobraćaj u pitanju. O, da. Merkur i Uran imaju kvadraturu, time pojačava se situacija i tenzije, i stresa, i smrtnih slučajeva kad je u pitanju infarkt, moždani udar, i da će hitne pomoći dosta posla imati u narednom periodu. Molim vas, decu, apel jasno da pripazite. Kad su more, bazeni u pitanju, toliko ću samo kazati, da kažemo, u blažoj formi. Također, period je za alergije, period je, kažem, jako napet i prolazan je, Bogu hvala, što će brzo tamo negde sa avgustom mesecem ući Merkur u devicu, tek 25. avgusta, ali pre toga, pre nego što uđe, ja moram da kažem da Merkur u znaku lava pravi jako loše aspekte, evo i sa današnjim datumom 12. julom i 13. jer je tu i mesec u znaku bika, u kvadraturi je i može doći do vanrednog izdatka, gubitka novca, novčanika, pljačke, nervoze, napetosti kad su financije same u pitanju. Ili prevelika potrošnja i da kažemo, zato molim vas, vodite računa u narednom periodu. Ja ću u sljedećoj mojoj emisiji, koja baš neće biti tako brzo, da kažem, ali sačekat ćete i nju za 7 dana, pričat ćemo na temu dodatnih dešavanja, a ova emisija je posvećena sada ovoj situaciji, čak ajde da kažemo i vaše finansijskoj, zdravstvenoj i ljubavnoj situaciji, ono što vas globalno baš najviše i zanima. Pa u ovoj emisiji nećemo pričati ništa tamno, niti šta da kažemo negativno, nego ćemo krenuti sa jednom pozitivnom pričom, da emitujemo sa Svetim Petrom i da kažemo ipak danas mnogi koji su svi pričestili, mnogi koji da kažemo su krenuli napred. Imamo i Sveti Vračeva 14. jula, imamo i Prokopija 21. jula, a tim imamo i Svetu mučenicu Marinu Ognjenu Mariju sa datumom 30. julom. Ja vam želim puno sreće svim veroispovestima, ovim putem pozdravim i Hrvatsku i Crnu Goru i Bosnu i Makedoniju i sve vas da kažemo u Evropi, u dijaspori, u regionima. I želim vam puno sreće, uspeha u narednom periodu. Srećno vam bilo. Dragi moji ovnovi, vi u narednom periodu imate jednu, da kažemo, dinamičnu nedelju koja će od vas potraživati, dosta će tu biti manjak energije. Mars je ušao 10. da kažemo jula u znak device. Znak device, Mars je vama 6. polje. Polje zdravlja, polje posla, polje prokupiranosti kad je novac u pitanju, financije. Venera u lavu će vas negde terati na druženje, na izlaske, na seks, na vezu, da uđete u nešto, dok će Mars u devici početi da negde koči, da vas negde i baguje u nekim datim trenucima. Ovo važi za ovnove i poznak ovnova, da kažemo svih generacija, a pozitivna tema je što će mnogi ovnovi single ući u jako ozbiljnu vezu. To mi se sviđa. Retrogrednost Venere koju imamo u lavu od 21. zapravo jula. To je nešto što će neke obnove vratiti na prošlost, a neke obnove će totalno raskrstiti sa prošlošću. Znači, u zavisnosti u kakvoj ste priči. Ljudi koji su u braku će stabilizovati odnose, a obnovima je juli mesec jako dinamičan. Jedino što će Mars u znaku device s vremena na vreme smetati kad je u pitanju manjak jedne energije. Vaša energija je mnogo jača, vi ste planeta Mars, koja je skucena sa Plutonom u najboljem smeru, znači Mars u devici tu mu nije mesto i smetaće s vreme na vreme. Onovi koji niste iskoristili prethodne dva meseca, sad vam se smeša sreća kad je ljubav u pitanju i zdravlje će se mnogima od vas poboljšati, a mnogi će se iseliti na svetim mestima ili će se neko moliti za vas i želiti da budete zdravo, veselo i srećno. Dragi moji obnovi, u narednih nedelju dana iskoristite, je period je dobar. Teskoba je bila sa Saturnom u 12. kući riba, ali dobro, što se kaže, Bože moj, on je to dobar i za religiju i veru i vraćanje, da kažemo, nečemu što smo zapustili i zapostavili. Tako da se ja nadam i očekujem najbolju situaciju za vas. Najbolja ova situacija je za generaciju 80-ih, 90-ih. Ova nedelja je specifična. I za dobitke, ukoliko nešto igrate, igrajte. A da kažemo za obnove žene, podvući ću
da je odličan period ukoliko planirate gravidnost, potomstvo i dobra je situacija. Doću neke obnove, malo imati tenziju sa decom zbog samog Merkura koji je petoj kući, što ne znači da će to biti potpuno problematično, nego prosto malo više ćete se baviti u datom trenutku, čak i ukoliko radite sa mladima, mnogo ćete se baviti mladima, mladim svetom i decom. Srećno! Dragi moji bikovi, pred vama je jedna odlična nedelja, odličan period, Mars vam u devici nimalo ne smeta, to je vama harmonija, energija pozitivna, tako da je meni drago za vas. I ova nedelja je puna rashoda, ali i prihoda, Boga mi, negdje sa krajem ove nedelje imat ćete i lepi rezultati putovanja i malo opuštanje hedonizma za vas. Danas, 12. i 13. mogu malo biti napeti, što je vaša planeta, da kažemo, vašeg znaka, mesec je u znaku bika. U kvadratu ste Merkurom, ali već 14. i 15. i 16. su vam fantastični dani. Za slobodne bikove jako lep izazov vam sledi, a zauzeti stabilna situacija. Kudi kamo. Polako sigurno južni čvor izlazi iz Škorpije, vaše polje sedme kuće i ulazi znak Vage. I također na severni čvor još malo pa vas napušta i ulazi u Ovna, u vašu prirodnu 12. kuću. I o tome ćemo tek pričati u narednom periodu. Ja vam želim puno sreće, pogotovo generacije 90-ih, 2000-ih i 60-ih ima uspeha, a vi 70-ih, 50-ih, 80-ih i da kažemo imat ćete one druge nedelje koja je pred nama. Srećno! Dragi moji bliznici, pre vama je jedna dinamična situacija sa 14. i 15. julom. Mars je ušao u devicu. Ja moram da kažem da će on malo da vas iritira u nekoj datoj situaciji, što Mars u devici smeta bliznicima, strečevima, također ribama smeta. Ribama je to jedna opozicija, partnerski odnosi mogu ponekad biti klina klimavim nogama, napeta situacija, ali to je vodolija prošla pre riba, sada riba. Pa onda imamo za vas lično napeta će biti jedan kratak period ta situacija. Neće to biti kontuirano, mada će taj Mars biti jako dugo tu, bit će to do 25. augusta. Ali se pripremite kad je saobraćaj u pitanju, šta potpisate. Sam Merkur u Lavu je spaljen, tu mu nije mesto i vaš govor će biti malo neartikulisan, malo ćete pričati nepovezeno. Možete pogrešiti u papirologiji, ukoliko zavisi čime se bavite, možete kada nešto napišete nekome, tako da ovih nedelju dana baš nije tako, da kažemo, sjajno. Jedan umor hroničan je blizance, sad će biti, da kažemo, ipak ovaj Mars u bliznicima koji je bio jako dugo u vašem znaku, a sedi u devici, povedite računa, kao što je njima smetao vaš Mars, sada smeta i vama njihov Mars u njihovom sazvežju. Bliznici gotovo da ovu nedelju nemaju ništa specijalno kad je ljubav u pitanju, znači ništa posebno, osim da se vraćate na prošlost, retroaktivnost u nešto što je već bilo. Bliznici koji su, da kažemo, u braku, situacija će biti promenjiva, ali ništa po, da kažemo, strašno i povedite računa na sinus i na alergiju i na prehlade u narednih ovih, da kažemo, nedelju dana. Tek kraj nedelje može malo da vas relaksira, a 14. i 15. i 16. su vam jako dobri dani sa samim mesecem u znaku bliznice koji pravi prelep seks s Venerom u Lavu i sa Merkurom, pa to iskoristite. Od 23. jula će vam biti mnogo bolje situacije samim ulaskom, da kažemo, sunca u znaku Lava. Srećno! Dragi moji rakovi, vi ćete biti u pokretu, Mars je ušao u devicu, vaša prirodna treća kuća, vi ćete osjetiti još i kudi kamo bolju energiju za razliku od svih ostalih zodijačkih znakova. Vi imate jednu napetu nedelju po pitanju financija, po pitanju rashoda, po pitanju čak i plivanja, grčeva, povedite računa i kada je menisko sa pitanju za muškarce pričam, za žene kičma, prehlade. Jer ova nedelja je dosta teška za vas i praktično negde tamo 14. i 15. malo obratite pažnju na papire, na ukoliko zavisno se čime se bavite, ukoliko ste ugostitelj, imat ćete pune ruke posla. Ako se bavite nekim drugim poslovnim papirima, šta god je u pitanju, bilo koje radite pri bilo kojoj instituciji, malo će biti napetosti u kolektivu.
Rakovi mogu upoznati sada nešto što će biti prolaznog karaktera. Vi koji ste single, vi koji ste u braku, promenjiva je situacija, ali to je samo, da kažemo, ova nedelja. Srećno! Dragi moji lavovi, Merkur je ušao u vaše sazvežje, Venera je tu, još se nije samo produžilo Sunce, da vam daje još bolju energiju, bolji elan, bolje raspoloženje, ali sada je tu, da kažemo, jedna dinamična energija, pogotovo sa 14. 15. 16. vama ipak prije meseca znaku Blizanca. I vi koji ga imate u naturnoj karti, vi imate ključno ta tri dana jako uspešna na svim poljima. Moram da kažem da lavovi 85. 6. 7. imaju napetu nedelju. Lavovi koji su godišta 2000, to uspešna nedelja i tekako. Lavovi stariji, tek ono tamo naredne nedelje vam je fantastično. Što znači, povedite računa i vi također šta potpisujete, šta pišete i šta nekome ste nešto napisali. Merkur, vaša planeta koji je u znaku Lava, da jednu pojačanu impulsivnost, ishitranost, ja pa ja i tako dalje, zato povedite računa na reči. Srećno, dragi moji lavovi, pa ćemo se vidjeti u sljedećoj emisiji, pa ćemo pričati dalje. Drage moje device, Mars je ušao vaš znak, izušao je vaše 12. kuće, vaše polje napetosti, depresije, anksioznosti, nervoze, što ne znači će Mars u devici baš biti tako sjajan za vas, jer te Mars je ipak napadnut sa strane Saturna. Morate voditi računa šta ste kome rekli, šta ste kome napisali, kako se ponašate u narednje. Ova nedelja je jako teška za vas, zodijački znak, i mogu gotovo da kažem da je Merkur ušao u 12. kuću, da ćete osjetiti nekada potrebu da se izolujete, da se sklonite, to je novinto mistično. Ova nedelja je jako teskobna za vaš zodijački znak svih generacija. Tek tamo od vikenda, onog tamo se možete oporaviti, i ona je tamo nedelja je dosta razigrana, i kad su financije u pitanju, i na poslu, premor, zamor, nervoza, napetost, ovo važi za poznak. I što se tiče emotivne situacije, želit ćete prosto da se skrasite kraj nekoga, vi koji ste single, imate i prilike, iskoristite to, vi koji ste u braku, a da ste u nekoj svađi, mirite se srećno. Da, jedino što mogu da kažem za device, imunni sistem je sada u pitanju i kosti, povedite računa, srećno. Dragi moji, drage moje vage, Mars u devici je 12. kuća, vama to smetite kako, ja to sve znam, i treba to ispratiti psihički, 12. kuću do 25. augusta. Ma koliko da je dobro ovo sve što ste pokrenuo Merkur u Lavu, opet i u kvadratu sa Uranom, pa ćete se svađati i sa prijateljima u kolektivu, želeć ćete se odmoriti i sa partnerom i tako dalje, malo će biti napetija situacija. Ali, vage, pred sam kraj meseca u julu imate jako veliki uspeh i jedan veliki beričet koji vam sledi svih generacija. Generacije ove nedelje koje su izložene raznim burnim reakcijama, svađama ili tučama, ne daj Bože, ili obračunima ili saobraću, 90-ih, 2000-ih i 80-ih, malo morate povući ručnu da ne bi ušli u nešto što i baš i nije tako dobro. Zakonske osnove su neminovne, rešavanje i raščišćavanje, a već kraj meseca obećava i uspjeh i rezultati kad su financije u pitanju, i šta god, i promjena, i boravka, i sredine, i posla, i čak što više i dobra jedna energija koja dolazi za vas. Srećno! Drage moje škorpije, vi ste se osjećali jako napeto. Ova nedelja je sada, da kažemo, s Marsom u devici i sa Merkurom u Lavu. Dosta ćete biti napeti. Pazite sada ove nedelje kako, šta. Za vas je najbolje sam kraj, da kažemo, ove nedelje. Znači, četvrtak, petak i subota su vam idealni. Iskoristite ukoliko želite da negde otputujete, odlučni su datumi za vas, ukoliko želite da uđete u neku vezu, a to je baš ono što vam se smiješi, ide u vašu interes. Ovo je sad period, da kažemo vama, iskušenja, dok neđe južni čvor iz vašeg znaka škorpiona, brzo izlazi samo što nije, već za dve nedelje, ali vi obratite pažnju na prehlade i kad su u pitanju sinusi i kosti. Finansije, rashode ima dosta u ovoj nedelji, znači tek ona naredna nedelja je mnogo bolja za finansije, također i za ljubav. Za zauzete škorpije je stabilna situacija, a za single opet imate dobre datume, iskoristite to. Srećno!
Dragi moji srećevi, nije loš tako period za vas. Ipak imate retroaktivnost ove nedelje i financije će vam biti mnogo bolje već od utorka srede. Sam kraj, da kažemo, nedelje vam je fantastičan i odmor i tu negde akumulirat ćete svu nervozu, svu napetost ovim Marsom u devici. Potreba vam je odmor itekako, preko potreban, da se napravi jedna tišina. I slijedi jedan dinamična energija sa 23. julom kad uđe sunce u lavu, ali ova nedelja nije baš nešto da kažemo tako specifično dobra za vas. Neki srećovi sada će morati na operaciju, neki srećovi će imati problema sa zakonom, oko posla, oko papirologije. Tako da srećovi, dragi moji, ova nedelja baš i nije tako da kažemo specijalna za vas. Tek ona tamo nedelja koja je pred vama, nama svima. Slobodni hračevi mogu flertovati, ne ništa posebno, zauzeti stabilna situacija što se tiče braka i vaših kukućana. Srećno. Dragi moji arčevi, pred vama je jedna nedelja teška, jeste da je tu Mars ušao kao da vam napravi neki trigon, ali zahlađeni odnosi u partnerskim odnosima, napeta je situacija, neki jačevi će sada se razvoditi, rastajati, udaljiti svog partnera. Ova nedelja je dosta teška i srećan utorak, petak, vi ćete težiti negde se skloniti da izađete iz te, ne kažem, neke napete atmosfere. Merkur u lavu nije baš tako dobar u osmi kući, morate da povedete računa u saobraćaju, na papirologiju i šta kucate, šta pišete i šta ste rekli konkretno. Ova nedelja nije sjajna, tek vikend obećava da ćete se možda malo rasteretiti od jedne, da kažemo, napete situacije. A problemi sa finansijama i tekako da. Vodite računa samo da sad ne uđete u neki neželjeni kredit ili u neke pozajmice, jer nije baš tako dobro, ne možete tako lako ni da vratite. Srećno vam bilo. Što se ljubavi tiče, nije neka nedelja za ljubav, ali je tu za neke promjene što i ne mogu doneti vama neki, da kažemo, pokretač. Znači, ova nedelja se savjetuje da mirujete maksimalno koliko god možete da mirujete. Jarčovi koji su 68. i 9. godište, neki će među njim imati sreću, uspehe, poklone, napredak i srećne okolnosti na kladionici ili na, da kažemo, lutrijskim nagradama i igrama. Srećno. Drage moje vodolije, nama je Mars ušao u osmu kuću, polje iskušenja, nepoznatih osoba, ljudi, rada, okutnih ili pak da kažemo, gde ćemo se i mi baviti dosta i sobom, a i drugima. Zavisno od kojim se poslom bavimo. Mars, Merkur u lavu smetaće nam i tekako za komunikaciju, za saradnju sa nekima. Ponekad moramo da povedemo računa na našu pojačanu dozu impulsivnosti. Ova nedelja je jako loša za vodolije. Negde će vodolije želiti da idu na odmor, da se osame, ali je dinamična nedelja za ljubav. Putovanje, seksualno, što ste kaže, to je odlično. Zauzete vodolije, stabilna situacija će biti kud i kamo u braku i vodolije tek imaju jedan uspeh sa onom narednom nedeljom, koja će čak i 14. i 15. sa mesecem u blizancu, Merkurom i negde, da kažemo, kada bude bio u sekstilu, i tekako imate finansije dobro utorak i sreda. I vikend je odličan za vas, iskoristite ga, vi koji ste single, i na svim poljima je odličan. Zdravlje, može samo biti hroničan umor, ali to je umor koji može da nestane ukoliko budete povukli ručno i rekli ja sad hoću da odmorim. Srećno! Drage moje ribe, pred vama je jedna izazovna energija, pogotovo sa Marsom u znaku device, partnerskih odnosa, suda, raznih dešavanja. Ima neke stvari koje će vam kasnije ići u prilog, neke stvari neće vam ići u prilog, ali to je tranzit i Mars, kao što i mi svi moramo da prođemo kroz to. Ribe, sa 16. i 17. sa mesecem u raku, vi sam kraj nedelje imate jako lep, već od vikenda. Od srede, pa vikend imate fantastičan i financije koje su dosta bolje sa samim krajem, da kažemo, i sada se može doći do malih problema sa finansijskim sredstvima.
Dok ona tamo naredne nedelje kudi kamo dosta bolje kad se finansije u pitanju, povratak duga, šta vi da dugujete, šta god je u pitanju, znači rešavanje i rasvećavanje. Što se tiče preklade, se samo morate paziti u narednom periodu, a ribe koje su generacije 2000-ih, uspeh stoji evidentno, ribe koje su generacije 60-ih, ona naredna nedelja, a ja ću govoriti tek u sledećoj emisiji za ostale generacije. Dragi moji, mi imamo u pripremi mladog meseca znaku raka koji je tu familijaran i porodičan je i koji je tu sa nama, što se kaže, u pozitivi. Ja vam želim puno zdravlja, uspeha u vašoj porodici, da se svi okupite i čak i vi koji ste razbratimljeni, da se zbratimite, da se pomirite. Želim vam puno sreće. Ovo je tema, da kažemo, kud i kamo pozitivna, jer ja znam da ovoj nedelji koja je pred nama će mnogi otputovati na odmor, mnogi će da kažemo da uđu u nešto što, eto, što smo dugo očekivali. Ja vam želim puno sreće. Do sledeće moje emisije. Srećan pozdrav!